programom Vladan Rakić, promocija nove knjige Fragmenti vremena, knjiga pesama, naši gosti Đoko Stojičić i Radomir Stojanović, a stihove kazuje Jelena Žigon. Pre nego što damo reč gostima, da čujemo dve pesme od Jelene Žigon. Posle eksplozija zatrpane su mnoge unutrašnje niti i mnogi čisti izvori. Ali posle eksplozije i propasti javljaju se novi ljudi, novi narodi. Zato Vaskrs novoga tražimo u sebi. Nije lako kopati u jami svetlosti, duboko u sebi, a još je teže od svetlosti praviti građevine. Zvuci vremena su nijanse protoka. Ljubav sa mnogim rečima ponosi i vaznosi, istorija vaznosa je istorija pevanja. Samo beskonačje nema sredine. Ljubav znači i uzimanje slobode i dobrovoljno davanje slobode. Ljubav je u biti velika sloboda, a još češće teško ropstvo. Ko voli, sa suncem zbori. Evo, čuli smo jedan deo iz pera Vladana Rakića u izvođenju Jelene Žigon. Stigao je i državni sekretar Miodrag Jašić iz Ministarstva za dijasporu, pa bi ga pozvao, ako može, samo da se obrati da pozdravi skup u ime našeg štanda Pisaca u rasejanju. Hvala. Poštovane dame i gospodo, Vladan Rakić, naš dragi prijatelj i sjajan književnik, čovjek koji je dobar deo svog djetinjstva i života, mladosti, stvaralačke zrelosti stekao u dijaspori u Berlinu. Dakle, on je neko ko je bio veoma zaslužan za to što srpski narod i srpska zajednica i u Berlinu i u celoj Nemačkoj ima perjanicu srpske književnosti u njegovom liku i delu u toj važnoj državi, dakle u Nemačkoj, po nas. I pored književnosti bavio se drugim vrednim stvarima, radio kao novinar, neumorni tragalac za vestima, slao je radio za redakcije RTS-a, Večernjih, Novosti i drugih, a Günter Grass, Nobelovac nemački, je napisao i rekao da je srpski pisac, novinar i urednik Vladan Rakić svojim radom postao je graditelj mostova između nemačkog i srpskog naroda. A to kaže Nobelovac Günter Grass, koji, kao što znate sami, teško daje ovakve velike komplimente. Onda čitati i govoriti nešto više o Vladanu Rakiću posle ovoga uopštenom retorikom je teško, a imat ćemo priliku se susretimo sa jednim njegovim novim tekstom, Fragmenti vremena. Čuli ste ko će govoriti o knjizi. Ja ću pročitati nekoliko svojih misli i rečenica u ovoj knjizi. Vladan Rakić je u srpskoj modernoj poeziji potpuno novim književnim postupkom ne samo osvežio našu književnost, već se potvrdio kao izuzetno darovit stvaralac od koga s pravom i po najstrožijim estetskim kriterijuma mogu da se očekuju visoki književni dometi. Na čast i svom narodu, kome se skoro sam posvetio i koga Ivan granica svoje zemlje dostojno reprezentuje. Time je postao, kako kaže njegov nemački izdavač i prevodilac, profesor Peter Gerlihov, svojevrstan ambasador kulture svoje otačbine. Vladan Rakić je plodan pisac, izdao je dosta vrednih knjiga, uglavnom su to bile knjige pesama, sprema roman, to očekujemo u sledeći sajam, nadam se da će taj rukopis biti u štampi. Ovo je jedna zanimljiva knjiga, nije klasična knjiga poezije, to je knjiga, kako je on ovde nazvao, knjiga fragmenata, posvećena akademiku Miodragu Pavloviću, koji je
čitajući ovu knjigu, očito pesnički uzor Vladana Rakića, tako bih cenio čitajući ovu knjigu. Zahvaljujem Vladanu Rakiću na svom trudu, Esegovom književnom što nas daruje ovako lepom knjigom i na ovogodišnjem sajmu. I zahvaljujem se uvaženim govornicima, gospođi Jeleni, što su došli i govorit će na štandu Ministarstva za dijasporu. Hvala. Čuli smo državnog sekretara u Ministarstvu za dijasporu Miodraga Jakšića, a sada Đoko Stojičić. Vi ste vidjeli da je Vladan Rakić nešto novo u našoj književnosti. Ja sve što sam pročitao od njegovih dela bilo je iznenađenje za mene, zato što on suvereno prelazi iz jednog žanra u drugi, vrlo lako počinje da piše dramu, završi dramu, počinje zbirku pesama, roman i tako dalje. Ta njegova sigurnost mene fascinira zato što verovatno je plod nagomilanog iskustva i obimnog dela koje je već objavio. Ja sam mu samo savjetovao da se čuva, da sam taj njegov talenat ne dođe do jednog raspršivanja, do nemogućnosti da kaže onoliko koliko mora da kaže, a to je vrhunsko delo i kvalitetno delo. Ja sam čitajući ovu knjigu naslovio moje razmišljanje o njoj kao misaona Golgota do suština. I video sam da u celokupnom tekstu provejava napor umetnika da dosegne neke suštine, naravno ne uspeva uvek, ali ono što je najlepše to je u njegovom tekstu mešavina lirskih momenata i refleksija, a to je ono što čitaoca drži, jer lirika nije sama sebi cilj, mora naravno da bude zasnovana nekom dubokim preživljavanjem i osjećanjima, ali Vladan Rakić dodaje tu svoju misaonost. Čitajući te njegove knjige, ja sam povremeno beležio neke moje misli i odrede, pa ću ih ja sada pročitati. Pesnik Vladan Rakić u našoj književnoj javnosti doživa afirmaciju kao izuzetno produktivno stvarala snažnog i širok spektra izražajnosti. Njegove pesme su neobična mešavina lirike i poezije i nadrealističke fakture. Za knjigom Fragmenti vremena Rakić se zakoračio potpuno novo polje kreativnosti. Pesnik je u ovim pesmama dospeo na viši nivo spoznaje sveta, tumačenja njegovih oblika postojanja, skrivenih, a često i nedokučivih značenja. To je bilo moguće ostvariti samo kao logičku posledicu nagomilanog životnog iskustva i filozofskog pogleda na totalitet pojava. Ova knjiga po svojoj sadržini misaonoj usredsređenosti na same bitnosti predstavlja krunu dosadašnjeg bogatog i raznovrsnog opusa Vladana Rakića. U ovoj knjizi nema ni jednog reda koji bi predstavljao prazan hod, razradu teme i slično. Sve je strelovito usmereno na čistu misao, zgusnutu istinu o životu, čoveku, smrti, bivstvovanju, smislu i besmislu. Rakić je u pisanju težio bitnom i suštinskom, tvrdim istinama koje je porodilo samo čovekovo postojanje kroz borbu i patnju. Tako je pesnik prošao svoju misaonu golgotu do prosvetljenja. Da bi došao do ovih visina, pesnik je podvrgao preispitivanju celokupno svoje obimno životno iskustvo i znanje koje posjeduje posebno iz istorije, psihologije i filozofije, oslanjajući se povremeno na svoje omiljene mislioce Njegoša i Ničea. Ovo je nova knjiga u našoj poeziji, nova po svojoj suštini, iskazu i poentama. Čitajući je, ja sam je doživio kao filozofski ep podeljen na 12 fragmenata, svaki posvećen nekom božanstvu, kao što su Svarog vladar, Vasion, Stribog bog vetra, Vesna boginja proleća, Lada boginja leta, sreće, lepote, ljubavi. Rakić je sačinio bogati zbornik čistih misli, sentencija, aforizama sa najrazličitijim sadržajem. Autor se iskazao kao smeli mislac, dobar poznavalac protivrečnosti puteva i stranputica čovekovih.
Svakoj od brojnih reakcija i sentencija ostvarne maksimum lapidarnosti svedena misao koja doseže do jasnosti i svog cilja. Uveren sam da ova knjiga nije mogla nastati u kratkom vremenskom periodu. Ona je ostvarna u okviru one večne istine da se do zlatnog zrna mora mnogo kopati i mnogo znoja proliti. Ne pišu se kratke filozofske misli zgusnute mudrosti i opštavanja lako i uzgred. Tu ne vredi mnogo stvarnačka vrednoća, tu odlučuje izbistreni um, mudrost koja dolazi i sa godinama, ali i sa umećem razumevanja skrivenih životnih istina. Čitajući Rakićevu knjigu, izdvojio sam nekoliko uspjelih misli koje autora prikazuju kao mislioca visoke pronicljivosti i dobrog analitičara pojava. Citiram: nadznanje je čovekovo posebno znanje. Protok bitka i protok vremena su i pravedni i nepravedni. Samo beskonačje nema sredinu, ali ima nas, pojedine. Ko voli, sa suncem zbori. Bol je mnogo lakši kad se peva. Ovdje on naravno opravdava svaki smisao poezije i prikazuje poeziju kao spasonosno polje za čovjeka. Istorija je prepuna i odgonetki i zagonetki. I od najnesrećnijih mudar se uči sreći. Fragmenti vremena, obimno filozofsko delo pesnika Rakića, nastala je u sabiranju, prebiranju i premišljanju svođa čuna na vrnetnim stazama, stavlja nas pred veliko mislovno iskušenje. Ovi redovi se čitaju sa nemirom koji potiče od dramatičnih saznanja, od zapitanosti, da se razumeju mislovne linije pesnika. Zato je ova knjiga čitaocu ponudila da proveri sebe, da se hrabrom i mišlju zamisli nad svojim jedinim i najlepšim svetom, opojnim i opornim. Vladan Rakić se suočio sa raskošnom životnom datošću onakvom kakva ona jeste. I zato što ništa nije izbegao, prećutao i zaobišao, već tragao za suštinama, ova knjiga je dragocena i dodatna impulsivna snaga čitaocu da lakše razume sebe i svet oko sebe. Hvala. Zahvaljujemo. Sada bi pozvali Jelenu da pročita još jednu pesmu iz ove zbirke Fragmenti vremena. Velike se ljubavi snovima zavivaju. Nigde se budućnost i prošlost ne spajaju lakše kao u ljubavi. Koliko puta dnevno se nalazimo sa sobom? Koliko puta dnevno se nalazimo sa samim sobom? Koliko se puta u sekundi razlazimo sa sobom? Da li još izobijemo kapljicu sreće? Da li se probelnim jutrom ogledamo u bunaru večnosti i bezdana? Ili nam i podne nisko padne? Podne iz kog je vreme odletelo. Sopstveno srce ujeda postojanje. Čovek nikada ne prisluškuje sebe. Savršenstvo znači i veliki um, i veliko učenje, i veliku sreću. Ono ukazuje na svetlo večitog nadanja, što je nadanje veće, lepša i veća današnjica, ali i budućnost.
Srce čoveka i srce sunca vrlo su bliski. A posle pljuskova, sočnih pevanija, treba dugo čutati. Logička je to pauza u sledu prirode, božanskih tvari. Veliki duh nikada ne krvari, on se samo kao smešak na rosi mora presijava. Velika misla iz bogatog duha lepotu isijava. Probuđeni duh i sloboda idu zajedno kao zagrljane boje u dugi mudrosti. Nek je srećan onaj koji od sećanja može da živi, bar na tren, dok ne nastupi prašine sene. Božanski je to dar, kao i svaki san što je. Sećanja i snaže i kade. Napijeni sećanjem lakše se uspavaju, ali sećanje se čevitost ga bode i seče i ko neusnulu zoru čvor večeri da veže. Evo, čuli smo kako to zvuči kod Jelene. Sada damo reč drugom gostu, gospodinu Stojanoviću Radomiru, da se obrati. Poštovani prisutni, ispunjen sam radošću što mi se pružila prilika da na ovom 54. Međunarodnom sajmu knjiga progovorim o neobičnoj knjizi, takođe neobičnog pesnika Vardana Rakića, Fragmenti vremena. Ova knjiga još samo u naslovu Fragmenti vremena podrazumijeva i fragmenti prostora, jer to su, rekao bih, jedne osnovne filozofske potke o kojima smo već čuli iz znamenitog pera gospodina prethodnog govornika, da o tim pitanjima bavili se i Njegoš i Niče, ali mene je podsjetila ova poezija i na jedno razmišljanje najvećeg, možda trenutno Njegošologa u nas, Slobodana Tomovića, o tome ko smo, dakle smo i kuda se krećemo u prostoru i vremenu i u kosmosu. Takvu jednu filozofsku razuđenu žicu nosi i poezija Vladana Rakića. Vrlo rano se pesnik Vladan Rakić pojavio na srpskom poetskom nebu i evo već decenijama dominira kao jedan izrazit poetski glas. Ako poezija ima za cilj da svedoči i da sanja, da govori o boji zavišajnog cvijeta i neba, ali i o čovekovom udesu i o prolaznostima čovekovom trajanja, o čovekovim nesanicama, nadama, radostima, slutnjama, onda nesumljivo sve te odlike sadrži poezija Vladana Rakića. Ja sam jednu prethodnu zbirku imao prilike da govorim o jednoj prethodnoj njegovoj zbirci koja je bila mnogo obilna, imala je negde skoro 400 stranica. Kad sam dobio tu zbirku, rekao sam mom prijatelju, samo da sam bio na žurbi, rekao: Vladane, hvala ti, pročitaću ovo što si, ovu pesmu koju si posvetio meni i prijateljima, jer Vladan Rakić je stvarno jedan topo drag čovek, nosi ljude i ceo svet u sebi kao pravi pesnik. Rekao sam mu tada: znaš šta, zbog vremena pročitaću ovu pesmu koju si posvetio meni i prijateljima, ne verujem da ću ima vremena da iščitam ovu zbirku i neću ima vremena da govorim o njoj. Međutim, iz pesme u pesmu vuklo me ta poezija, ja sam stvarno za kratko vreme, možda za dan i noć, jer to je ipak obimna, koja je prava poezija, njoj treba da se vraćamo i da doživamo onaj duhovni omad. Svakako te odlike nosi poezija Vladana Rakića i kažem, i pored toga što sam bio uveren da neću uspjeti da je pročitam, uspeo sam da je pročitam sa velikim zadovoljstvom. Danas se pojavila knjiga, mislim danas, bar sam ja danas dobio, ali na sreću ova zbirka mnogo manjeg sadržaja, negde oko 80 stranica, ali to, ona jeste mala po obimu, ali je vrlo značajna po sadržaju.
na jednom mestu da se nađe toliko metafora, sintagmi, svežih poslijekih izraza, odavno nisam imao takvu jednu knjigu u rukama kao što je knjiga Vladana Rakića. On se bavi opštim temama, to su recimo dobro i zlo, istina i laž, tama i svetlost, o rađanju i trajanju, o čovekovom nestanku. Znači, ta metafizička stud prisutna je u skoro svakoj pesmi Vladana Rakića. Nešto što sam primetio, da nosi ova poezija jednu ogromnu razuđenost, ali ta razuđenost nije išla na uštrb one uglačanosti. To je poezija tačno kao da je pošao u polje, kao da je pošao na izvor u polju dolje da zahvati vodu, tako on tačno kao te pesme da su bile napisane, da ne bi se postavili samo što ih je on prepisao. Gledam to kao jedan ogroman duhovan naboj, jer on